Dobar dan svima, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Muke po Kojotu. Kao što vidite, Seth Kojot je nestao, sad je Funny i Happy Kojot tu. Zašto? Idemo ponovno na automobile, jer je brat Ćosa uspeo da dogovori sastanak sa njima i tamo bi trebalo da im objasnim koncept emisije koji spremam. Evo gledaj šta ti trenutno najpopularnije na internetu. Vesti, automobili, nemam pojma, kladionice, ženske teme. Fashion bloger kada budem pod stare dane. Kume, Kaži kumaški. šta je da bude? Je li mogu ja to da radim? Teško kume, ti kola ste se posvađali odavno. A Tebi treba neka pomoć, nešto, neki majstor, inače sam ti teško. Uvalit će ti nešto. Joj, snima. Dobro jutro. Rano je. A, kako kaže naš narod, ko rano rani, dva majstora grabi. Gazda, stigli gosti! Otvaraj! Kakve su ovo kamere, bre, brate mili? Ajde, Mi smo Borko! se dogovorili sad, vidiš da sam, bre, u sred posla, čoveč. Ajde, Pa, mislim, stvarno nije u redu, majke. slušaj, ali nešto malo da se popravi. Znaš, ja sam mislio da to sredimo malo, razumeš, da ga malo doteramo, picnemo, znaš, isteramo ga i zavoljamo ga, zajebemo li ga za 100-200 evra više. Idu pičku, mati! Ej, bre! Zato ne treba se stojiš u radnom prostoru, je. Znam, brate, ali frka mi je, mora da te navatam sad dok si mi pečan, razumeš? Ćao. Ćao. Aleksandar. Evo, drago mi je. Drago mi je, Gabriela. Moj kum Dejan, on je došao nam pomoga kupuje. Čuli smo s telefonom. Kakve su kola? Ali to je dobro. Kaže 1250 kuna. Sad da kažem još, rekao sam da Dobar je je izgreban, rekao sam da je auto, prežuveru. ne bi trebao da ga ispustiš, znaš. Za početak ćemo onda odraditi ovaj servis običan, znači klasika, ulje, filteri. Dobro. Da ti ne izdajemo velikom trošku i ko zna da li ćeš i da izvučeš pare, tako da... Sve je pitanje. Što majstore? Ne da radiš onda, šta sad? A ti hoćeš nešto da radiš, je. Vidi ovo na šta liči, je. Šta ja da radim? Šta je ovo, evo. Ovo će morati malo poliranje, malo pranje. Nema drugo. Ni sopstvena kola nisam pravo. Jedno 5 godina. I... sad je došlo vreme da perem tuđe. To jest, nisu tuđa, moja su. Ali ako Bog da neće biti dugo moja. I muškarci, ako vas žena smara, snimanje emisije o polovnim automobilima je savršena stvar za bekstvo. Znači, ne može ništa da ti kaže, ideš da zaradiš pare, ustvaraviš s drugarima u kafanu, napiješ se ko životinja, baš te briga, ona kad zove ti kažeš tu sam, obrađujem kupca, pa ako ništa ne bude, pa takav je posao i to je to. Eto, današnji savjet za vas.